ja to mogu i mi to možemo i mi ćemo to zajedno rešiti. Kada pričamo o osobinama uspešnih lidera, mislim da je posebno bitno da lider uvek bude tu za članove svog tima, da ih prati, ali i da ih sasluša i da razume situacije u kojima se oni mogu naći. Ono što je još bitno jeste da lider bude primer, odnosno da podstiče promene svojim primerom. Jako bitne osobine svih lidera u poslovnom svetu danas jesu marljivost, upornost i solidarnost. Dakle, želja da se pomogne ljudima sa kojima radite. Verujem da su to osobine i u mnogo slučajeva, da kažemo, vodilje za uspeh u poslu i u svim onim vizijama koje poslovni lideri danas imaju. Ja mislim da za dobrog lidera nekako osoba treba da bude hrabra da donosi važne odluke u tom trenutku. Mislim da je to ključno i ono što je jako bitno jeste obraćati pažnju na sve ljude oko tebe u svom timu koji ti vodiš u tom trenutku.